Ćao svima, moram nešto drugarima da pokažem. Pogledajte ovo. Kinder jaje, Petar krenuo da otvara, ali nije video da je bilo so bljak mljac. Pa ćemo morati kasnije da to sredimo. Kad stanemo. Ali, Piki. Pre toga ćemo da naučimo drugare kako se piše Kinder jaje. Može? Da. Veoma lako, pazi ovako. K, I, N, D, E, R, Kinder, razmak, J, A, J, E, jaje. Kinder, jaje. Pojedem jaje. Ćao svima, vidimo se sutra. Ćao.